kamerna opera Deca prema istoimenom romanu, poemi Milene Marković kao jedan neobičan scenski spoj muzike, drame i poezije otvorila je novu sezonu Narodnog pozorišta u Beogradu. I svi kažu da je to jedna neobična muzička priča koja je ostavila različite utiske, dakle od oduševljenja do nerazumevanja. E šta je to što neki nisu razumeli u tom spoju igre reči, muzike i pokreta? Šta su zajedno želeli da kažu u ovoj predstavi? O tome ćemo ovoga jutra sa Irenom Popović, ona je kompozitorka i rediteljka, moja gošća, i Bojana Stefanović, glumica. Dobro jutro i dobrodošle. I mnogo vam hvala. Malo ste se odmorile. Malo ste se odmorile pa došle. E, ali kad se kaže da neko nešto ne razume, je li to poenta umetnosti? Da ne razumeš ili da razumeš na svoj način? Nije sramota nešto ne razumeti, jel da? Ja mislim da nije sramota. Mislim da je umetnost... Da neko nešto ne razume, je li to poenta umetnosti? Da ne razumeš ili da razumeš na svoj način? Nije sramota nešto ne razumeti, jel da? Ja mislim da nije sramota. Mislim da... Razume, je li to poenta umetnosti? Da ne razumeš ili da razumeš... Utiski, mislim da smo uspeli. Jeste, pa ja mislim zato što ste zaintrigirali. I to je nešto što je super. Ali mi je isto tako super kada se priča sa ljudima koji se bave umetnošću. Svi kažemo, blago vama, kakav vi posao radite. Vi se bavite najlepšim poslom na svetu. A onda prvo što kažeš kad se vidimo je, jao, samo malo da sam se odmorila. Ti si u stvari i predstavom Rat i mir zatvorila sezonu u Narodnom pozorištu i predstavom Deca otvorila. Pa bilo je uzbudljivo i leto. Mi smo dosta i gostovali sa predstavom Rat i mir i fantastično druženje kroz rad. Ne znam uopšte kako bih mogla drugačije da definišem. Nikada nisam ovako nešto radila i prezahvalna sam na prilici da učim. Problem pod navodima. Kad moraš da daš nešto više od onoga za što znaš da si opera. Opera koja je konstruisana u 17 pesama. Znači, po libretu koji je napisao Dimitrije. Šalje kao poruka. Znate šta, ovo je 11 glumaca, u kojih, znači što je rekla Bojana, 3 pevača, smo kolektivni Milenin glas. Koji su... Znači, Milena, samo to da kažemo, je na... Pa to je u stvari... To dete u nama koje mi sada, naročito u ovim nekim godinama iskusnim, stvarno doživljavamo, pa mogu da kažem i kao neki vid najlepše moguće... Meni lično, pre svega Milenina poezija, Irenina muzika i to što... Svi izašli iz zone komfora i svi se zaigrali. I kad sam održala prvu probu, ja sam samo zamolila da mi veruju. I to je negde, kad to dobijete to poverenje glumaca, da se igrate, i mi smo nekako strašno lako sve to napravili. Ne znam kako to, da li bi to možda baš mogli tako striktno da podelimo, zato što... Samo ženska priča. Imamo i u podeli muškarce koji govore i pevaju u ženi. Jel ova predstava nešto što nas tera na razmišljanje, da li smo kako... Ona ima pesmu Žena dete. I kako dođete u neki period u životu kada u stvari shvatite da je život kratak, da život treba da bude igra i kako želite da budete srećni pod broj jedan i uči nas na bilo koji način, na neki način. Kako ja jednu kolegu koji je gledao predstavu i sad će da dođe Boško. Hvala da popričam. Zavidim ti na gostima, stvarno. Rodi, čekaj, pozdravim. Dobar dan. Ćao. Zato što i čujem da pričate da li je predstava pobudila razmišljenje o sreći, da li je pobudila ome. Ja mislim da svi oni koji su bili u Narodnom pozorištu imaju svoje doživlje i predstave. Žene koje su došle, a pre toga su pročitali. Ja znam.
zavidim ti na gostima, stvarno. Prvo da ih pozdravim. Dobar dan. Ćao. Zato što i čujem da pričate da li je predstava pobudila razmišljanje o sreći, da li je pobudila ome. Ja mislim da svi oni koji su bili u Narodnom pozorištu imaju svoje doživlje i predstave. Žene koje su došle, a pre toga su pročitali. Dobar dan. Ćao. Zato što i čujem da pričate da li je predstava pobudila razmišljanje o sreći, da li je pobudila ome. Ja mislim da svi oni koji su bili u Narodnom pozorištu imaju svoje doživlje i predstave. Žene koje su došle, a pre toga su pročitali. Ja znam žene. Liči na velike mjuzikle. S druge strane, sjajan casting i moram dobro ti je gošća. Znaš zašto? A ona je zadržala i taj deo klasike, a bila je toliko moderna. Čujem od tebe, ali divan kompliment. Pa da. To je sve zbog Milene i Irene. Ima, da. Da, a koja su uživala toliko i učestvovala su... Nade. Da. To su drugačija deca, ipak. Da. Željna, što smo ih pozvali u ovako veliki projekat. I njihovo učešće. Ovo je emotivno, sad sve rekao. Ja baš volim da čujem repem. Da, da. Ali, evo, samo me interesuje za kraj izgurati projekat u velikom nacionalnom teatru, najvećem, koji nije konvencional. Mi smo, kad sam dobila poziv, nikad ne odete sa mišlju da napravite nešto sad od žene malo bolje, to pomijem se, zato ćemo da se vratimo. Jao, da, ja, ajte da vas ja, nego šta nego je tako. Pričat ćemo kada se ugasi. Sutra, 13. i 30. I 30. oktobar su datum. Sutra, 13. i 30. Da, i viš kako, kad je neko srećan,